mogu otići. Nemate snagi. Ja, prije sam mogla, prije. A tad kako godine dolaze, već je... Sve teže i teže. Sve teže i teže. Ali hvala Bogu, samo objela se molim, što mogu na noge. Da mogu makar sebi, da nemam sestre, da mogu sebi napraviti plako, kazu, plako, nešto da jest. I jest. I da mi imao ko, i da mi imao ko pomoć. I progovorit pokoju ponekad. I progovorit, da imam s kime i progovorit. Mi najgore je, kad ode noć, pa treba leć. Onda smotaj se, šuti, aj. Da pojasnimo nešto odmah na početku. Ovo nije humanitarna priča, bar ne ona za koju su potrebna materijalna sredstva. Ovo je jedna tužna životna priča Mirsade Borić iz Dobošnice, kojoj, kako ćemo saznati, ništa ne fali osim prijateljskih posjeta i razgovora. Kroz razgovor sa njom mogu se čuti i kontradiktornosti poput riječi da ne voli puno druženja i razgovore, ali onda par trenutaka kasnije čujemo isto tako kako je u stvari sve to nedostaje. Ona ima sestre koje se brinu o njoj i sa vremena na vrijeme, koliko im njihove porodične i poslovne obaveze dozvoljavaju, dođu i ostanu u pokoju noć sa svojom sestrom, ali veliku većinu svoga vremena Mirsada provodi sama u svoja četiri zida. Odrasla uz mnoge zdravstvene tegobe koje je pratio još od rođenja, nikada se nije mogla družiti, igrati i veseliti sa svojim vršnjacima, te se je vremenom i sama počela povlačiti i izdvajati. Ipak, vrijeme čini svoje i Mirsada je sve više uvidjela da je samoća najgora stvar koja se može desiti jednom ljudskom biću. Što se sela tiče, ono još odoljeva trendu iseljavanja, ali to ne mijenja činjenicu da je Mirsada ipak sama, da nema puno posjetitelja i sagovornika. Dakle, ovo nije apel za materijalnim, ovo je čežnja za prijateljstvo. Selam. Aleikum selam. Si mi dobro? Dobro. Pa nisam naj... Ali ne roj bože gore. Tu. Aj prođi, buru. Pronašao sam Mirsadu Borić. Jet. Vi ste zvali? Jetam. Gledate nas, jel? Gledate tata Bradu. Jet. Ne čujem dobrim ovom. Da pojačam. Hoću ja pojačam. A ja hoću pojačat. Pa haj. Ti malo pojačao. Pa evo, može. Jeste mi dobro? Pa čuj. Nisam najbolji. Toma sam. Ovo mi je sestra. Nikud ne idem. Samo jedva idem na mirajim. U trgovinu ne mogu. Nikud. Imam... Sestra mi jedna umrla mlada. To je djete ostao. Otac umro. Mati umrla. Pa imam u spisku kad je... Kojeg da otma mama. Mati, a kojeg da otma otac. A kojeg i da otma sestra. Sestra je umrla mlada. Imala onu bolest. Ne daj Bože nikom.
Ne daj Bože nikomu to. Ali ja se ispatila. Čupala je. To je bila u bolnici, ali čupala je kreveti. Imala je teške bolove. Koliko vi imate godina? Imam ja pred 7. godište. 65. 65 godina. Ja, sad mi je bio baš rođendan 30. augusta. Bude mi. I tako imam sestru. Evo je. Imam još jednu udata je upraćić. Potrajdi sa televiziji. Pa zvali ste da iziđete. Pa ja. A ja znači ja ću izići na televiziji. Pa evo, hoćete to? Pa to sam izvala da ja iziđu na televiziji. Evo, došao sam. Od kada ste sami? A? Od kada ste sami? Ja. Pa Boga mi. To. Dugo sam doma. Sestru jednu imam ja. Udata u Puračić. Da mi nije... Nikud ne mogu. Nikud. Jedva kad imam na lošt, jedva iziđem. Unesem dojtre drvo i se naložim. A jedva jedvita i pesem sebi kapu. I baš sam ta popula. Kapu i... I nešto da je, ali ova mi teta dođe iz Puračića, da im Bog dao sve naj, da i nije. Teško dišete. Ja. Ovi. Da mi nije ove sestre što je u Puračiću. Ona bude po dva, tri dana i ode valja opet ići. Urodi mi, obriše. Pomogne. Pomogne, kuhao mi, peče mi. Vi nemate nikoga, nemate djece? Nemam. Nisam ni udavata. Nemam djece. Jesu roditelji ovdje živjeli? Ja. Pa otac mi je. Imam malo primanja, ali to dajem za lijekove. Otac. Ostala je pendija, ali ne verujem mi. Ne verujem mi bit. Mala. Mala pendija. Plati televizor. Plati truju, plati vodu, plati smeće. Mene ostane. Opet čekaj za drugi. Malo ubnem tebi nešto. Da imam. Ako te mi napravim da jest, malo uzmem, sestra mi uzme malo mesa i eto. Meni onda tamo gledao i... Kad vam je to došlo teško disanje, jeste dugo tako bolesni? Pa, ni, ja. Tako sam ja. Mene je otac, ako ja sam prije bila malo, bila po bolnicama, je rastala. Otac me, otac ono je bio mlađi, malo pio. Ja bila u bolnici, nisu izdavali me vijet. On se na žuti izlazi me iz bolnice. I u školu nisam išla. Nikako? Nikako. Eto, do trgovine je ne mogu otići. Nemate snage. Ja, prije sam mogla, prije. A tad kako godine dolaze, već je... Sve teže i teže. Sve teže i teže. Ali pa hvala Bogu, samo objela auto, molim, što mogu na noge. Da mogu makar sebi, da nemam sestre, da mogu sebi napraviti plako, kavu, plako, nešto da jest.
Jet. Opere mi obriše. Uradi mi odevalo opetić. Opet čovjek je dobar i ona dobra. Da mi je nije da je ovo. Da im ovo da ode sve najbolje. A njoj najviše. Zato što ona dođe i sve meni. Hizmeti. Ja, urodi meni sve. A lijepo vam je. Lijepo vam je sređeno. Pa lijepo ona je držao je. Lijep avuja, lijepo cvijeće. Ja. Lijepo, a evo i u kuću. Jeste vidio, ovo je sve lijepo. Sve je lijepo. Jest, ne imam šta. Ovi... Evo, baš šta smo gledala tata brodi. Oću rekao ima volju da vidim. Da, eto. I tako, eto. Da malo porazgovaramo, da malo... Ja, ja. Tako eto da mi nije od te sestre kožen. Razumio sam, razumio. Ode mi u trgovinu, ode. Dresta mi odgovor. Kad pođe, onda meni. Presta mi malo mesa, pa nesta mi ljeba. Presta mi po dva ljeba i... Evo i nupušer. Jedan načem jedem. Ne mogu ovom rukom. Šta je problem sad? Ja sam imala udar. Aha. Imala sam... Bila sam u bolnici 12 dana. Lijeva strana. Ova ruka i ova noga. Da, da, lijeva strana. Ja sam ostala, ali bio je mali. Nije bio veliki. 12 dana bila u bolnici. Nisam mogla maknuti. Pa sam došla kući. I ova sestra što se udala u puračić. Ej, da joj Bog dao sve najbolje. Da je ova nadari, ona je mene izvodila napolje. Ja nisam mogla odat. Pa se imam, mislim, sliku. Na sunce, jel i... Imam ovdje sliku, sad će baš kako odat. Da ne kažem da nije. Ja ti pokažem se. I kao da je tetro se umrla. Evo mi ove tetre stoju u puračku. Evo je. A ovo je... Ova mi tetra što je umrla imao dva sina. Evo jednog i evo drugog. I otac mi je sad skoro umro. Bio je. Nije mogao. Bio je pod aparatima. Teško je bio bolestan. Žao mi, žao mi. Teško je bio bolestan. Ali dobavili su i sestru vam. A i otac su dobavili vam pa su. Sad skoro nema ni mjesec. Nema mjesec kako je bila u desam starana. Kako se zove ovo mjesto ovdje? Mala. Mahala. Dobošnica Mala. Stara Dobošnica, gornja. Gornja Dobošnica. Da. Jesi našao, jel koga pitu? Pa morao sam pitat malo ja, usput. Ja. Ja. Komšije su me sve vam uputile, svi su... Evo djete, jel te tri. Našala, našala. Ja, sad baš bili sa otom, dobavili ota ukupala, odošli, plaću. Obilaze, dođu ovako kod tebe. Ja dođu samo u rade. Pa ja. Imaju javljaju svoj... se, baš ovi stari što je tam malo prije zvao. Svoj život imaju. Ja. Da mi je noć ono klikli. Da mi kaže, sviđaju se naše priče. A? Sviđaju se naše priče. Ja. Što gledaš? Ja, sviđam je, odmah mi je se... Odmah mi je se svidilo. Pa kako si došla na ideju da nas pozoveš? A? Kako si odlučila da nas pozoveš? Pa eto, odlučila... Da ja... Pokažem svoj život. Jel' tako? Da ja... Pogledam svoj život kako ja živim. Da vide. Ja. Težak si život imala. Pa čuj, pa jes potižak.
Treba da bar ima njeko šta, ali šta će od tetrosa da to jem? Sibijano, svoji. Ja. Ali treća ova mi tetra dođe. Umrije mi otac, umrije mati, umrije. Tetra mi umrije mlada. Kako si u djetinjstvu? Jesi bila zdravija kad si bila dijete? Jesi... Ja sam bila dijete, to mi je otac pričao, da sam to ono plakala. Da sam plakala i... No da kasnije sam ovako ostala, obolila, kad sam bila još rođena. I onda on me je dao bolnicu. I kažem ti, bila u bolnici i nijesu dali vidjet mene kad dođu u bolnicu, jer se razžuti i mene dali iz bolnice. I evo, kakva sam, tako sam danas dani. Jesi imala problema kad si bila dijete? Jesi imala problema zbog tih? Pa, otak mi pričao da jes. Da jesam imala problema. Stalno sam plakala, stalno. Jesi mogla šta radit? Pomagat? Pa jesam. Jesam ja prije mogla, jer sam mlađa bila. Ja. Sam je dobro radila, sad kako godine iđu. Sve teže. Sve teže i teže. Evo. Radilo se po njevama, držala se stoka. Ne. Nije otac imao stoku. Nije imao. Nije bi mogli držati. Nijesmo ništa imali, niti o to mogu držati. A otac je održao? Nije. Nije? Nije ni otac je držao. Je radio gdje? Jest, radio je u Limnici. Šta ti kažem, da dao mi je tu pemdicu, djeta Maro, pa nema ni djeta. To je ostalo iza njega? Ja, i dao i meni, kao nešto sam morao. Pa imaš li još kakve pomoći od državi? Ne imam. Tuđa njega ima, ali imao šta? Socijalno? E, jes mi dao pola kuće. Aha. A pola je dao tetri ovoj. Što se brine o tebi? Ja, što se brine o meni. Jer ne mogli živit. Moram ja nju primit. Da. I ona mora doći. Ne daj Bože, ja. Ja. Ćemo li kafu, sok? Nemoj kafu. Može sok. Nemoj kafu. Može, može. Ja nama upalim svjetlo. Šta si pitao, jel? Jes pitao je? Jesam pitao, jesam. Ja, to mi je tetra i det. Mlađa. Mlađa sestra. Ne, ne. Ja sam najstarija. A ona je mlađa, rekao. Ona je mlađa, ja. Znači, mlađa sestra je mene vode. A? Ona me uputila. Ona kaže, pokucaj na prozor. Ja. Ne čujem ja, dobro. Ne možeš li ti ja tako? Može. Pa vidjela sam ja vas i po dobosnici. Pa bili smo svugdje. Ja. U komšiluku. Ja. Jesam. I sve kaže iđite. Pa kažemo tamo gdje znamo, ja. I kažem. Gdje ne znamo, pitamo. Pa ja. Ja pa zato i ja imam volju, rekao oni. Da ti sve kažem šta je. Jel ti teško danas? Fali ili ti šta? Pa dobro je. Nešto mi danas teško vrijeme. Promjena hoće vremena. Hoće kiša, neće kiša. Ja. Hoće sunce, neće sunce. Evo kad utalim... Gušite. Teško mi... Teško disat. Ja, teško mi dijat. Da.
A kad ako sjedim, fino mi. Nijem plavo, ne mogu ni starat. Jeste išli ovako kuda prije, kad ste bili mlađi? Jesam. Išao prije po trgovini. I rodila i... Rodila i njive. Tu njivu rodila. Rodila njivu i... Prijela ovako usta. Kad... po njivi. Po bestri. Prijela ovako lukove i sve. Sve što je potrebno bilo. I eto. I tako je. Jel teško samom? Kako čovjek sam živi? Pa, nije zgodno. Nije zgodno, teško je, ali moram, navikla sam se tome. Ali tetra dođe tetra i... Pomogne, ispričate se. Evo, tad je bila baš prije dva dana ode. Da. Ja. Koliko je vas bilo? Četiri sestre, jel? Četiri sestre i jedan brat. Petero. Petero, ja. Da. Jesu roditelji živjeli dugo, jesu? Pa, Boga mi, jesu. Samo ova, znam, evi sestre, što umrijemo odam. A sad, Bože moj, sad ko život? Ja. Ne daj Bože se kao, samo molim Allaha da mogu sebi izići u kupatilo i eto to i da mogu kupatilo i da mogu malo tebi šta da jest. Možete napraviti sebi, možete. Pa polako. Napravim sada malo prije baš i kapu potila. Napravim tebi onu estret, onu neitka. Nije, ne volim ove kavije što zaljevo. Mjeveni. Ja mogu je popiti, ali nije mi. Ne godi. Ja naučila ovu kapu. Ja. Ja ti čajove pijem. A što se tiče jela jedem, mogu jest svaki pol sat mogu jest. Imate apetit? Ja imam apetit. A dobro, makar to. Kaži, makar to, ja. I to je zdravlje. I to je zdravlje. To je makar, što se kaže, da mogu jest. Uglavnom, pa imao šta ako da biste voljeli? Da li bi voljeli da vas svako više posjećuju, da li bi voljeli više da vas obilaze i komšije ili neko, malo da se priča ili nešto? Pa, slabo. A bi li vi voljeli? Pa ja tako, nisam ljubitelj, nisam ja ni prije nikud išla. Niste se puno družili? Ja nisam ni prije išla nikud, ono, ne mogu. Odem sestri, ovo što je staj baš, onaj tu ko džomi je, no samo mi Rošić. Da, znam. Džomi. Da. Ona je ta malo udota i ona mene odvede sebi ta malo. Ja to malo i aj. Aj ti reko mene vodi kuć, ne mogu pješati. Ko oni imaju kola, oni mene je odvede. A da im Bog dao sve najbolje, kad trebam doktoru kola, prizvrata kola gor. Opet kola gor, kola prizvratna. Pomognu vam? Ja. Da mi nije ove sestre, ali treća što je bila je prije u Sloveniji. Pa jako došla vam zetni u Pemci. Noš, pa jako došla vam živi. Pa treća. Pomogne i ona? Nije malo, evo poslije i vrt. Poti i vrt, svega imamo. I tebi i nama, poti. Ajde, hvala Bog, hvala. Samo zdravlje da posluži. Samo zdravlje, najbitnije. Samo zdravlje. To sam pun rekla. Samo da mogu obzaldi u kupatula. I kupatula opet vam. Napravi tebi
Ne daj Bože da, da ne mogu na noge. Kako se zimi grijete? Kako se grijete zimi? Pa dobro, imamo centralnu. Da, ko loži? Pa centra mi loži. Ne, ozbiljno, mora doći sve, svaki put. Pa ja, ovi, centra, pa i ja polako. Dobro. Ja, ovo mi je centra dola. Nismo mi to uzeli, ne možemo mi to uzeli. Niste mogu to kupit. Ja, nismo. Ako ne vjerujete, pitajte. Imao spored, spored nam dola. Dola ti radiotore. Sve dola. Pa nam je bio prigorio. Pa smo našli majstora. Pa je... Ja sam imala brigu. Sad... Zima ide, trebamo još malo drvo nabaviti. Trebamo malo uglja ako mognemo. Ovi... A molam penzija. Ne mogu. Eto. A koliko potrošite vi? Pa potrošimo. Pa eto jako, bude nam zimu. A druge zime... Evo sad opet moram. Sestra da se pobrine. Da vidi, ja ne mogu. Da ona to sve vidi. Ako mogne noć, jedan traktor, a gotovi je drvo. Ceplja. Ceplja, ja. Pa da, jer ko će to meni, nema ko. Zato i pita. Tamo skupo. Zato sam i pitao. Al sad ću skupo, al sad ću. Sve što god treba morate. A sve treba i pare. A sve trebaju pare, Boga mi. Trošite li lijekove? Ja. Jel i to plaćate? Ja. Puna kesa. Dvije. Tri. Koliko piješ tableta na dan? Šest ili sedam. A ovo trošite najviše, jel? Najviše to. Radi astme. A za astmu? To je za astmu. U mene... Teofilin. Ja. Teoka, u mene otac imao. O to astmu i trošio je ovdje. Eto. A trošite li, imate li onu pumpicu? Imala sam ja, pa ne mogu. Ne godi, jel? A, bolje, jer ne godi mi. Ventolin. Ove lijeko, kako trošim ove lijekove, malo mi je bolje. A, dobro, dobro. Pa jel se ovo plaća? Ja plaćam. Pa pošto je kutija? Pošto je ova jedna kutija? E, sestra ploti. Ne znam koliko... Koliko ona ploti. Puno je to, puno. E, pa sad ću. Kad odem doktoru... Taki... Tako dva, tri mjeseca moram na... Na kontrol. Na kontrol. I on prepiše. Sestra ode... Digne recepte, ode digne lijekove, ja tamo s autom, gori kuć, gori kuć. Ne imam šta puno poželiti osim puno zdravlja. Ja, zdravlja najviše. I rahatluka. I rahatluka, Boga mi, i da mi imao ko. I da mi ima pomoć. Oko pomoć. I progovorit pokoju ponekad. I progovorit, daj mam s kime i progovorit. Me najgore je kad dođe noć, pa treba leć. Onda osmotaj se, šuti, šuti, aj.
opet ide travoltani, opet kaj ta travna bude po dvije, tri noći. Sa mnom bude, ali ta baj mora ići. I ona mora ići da stava ometom. A to ću je dobar puti, je to ono. Ajmo neki ne bi je pustio. Ne pustio. Ali najteže je ono ko je sam. Najteže ko je sam. Jest. Jest. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.